Tisita! Tisita! Gdje je Jura? Na Marsu. Ti si moju kćer strpala u zatvor. Zašto? Nisam ja ništa napravila. Kako si se usudila samo? Kako si mogla optužiti moju Janu da je kradljivica? A sama je kriva. Što ti hoćeš reći da sam Janju loše odgojila, jeli? Da. Ma reci samo još jednom da je Jana kradljivica i zašto zube ćeš kupit? Jana je kradljivica. Ma kozo, jedna. Van! Jura, kod tebe se nekaj čudno događa. A kaj je to? Prolazao sam, pored vrati ušao sam galam. Tref. Tref, ajde. To se Lili sama sa sobom svađa. A, ne. Čuo sam više glasova. 4, sad. A šta nisi onda išao tam pa provjerio šta se događa? Pardon, ja se radije ne bi mešao. Gle, furt guraš nos tam da ne treba, a sad ga nećeš gurnut. I nisam ga. Gle, sad kad me krenulo koma, ne? Ferdo, nemoj mi gledat karte. Čekam te, čekam, bez brige. Možemo kartat, ha? No, Džakinjo, jedna, znaš šta, tako ću te s ovom torbom opali da će ti slabo doći. Ej, cure, čekaj, stani malo. Kaj se doga... Dža. Jura. Maša. Jura. Maša. Pa koliko se nismo vidjeli? Pa cijelu vječnost, Boga. Čitav Janin život, Jura moj. Pa šta? Jure! Ja sam tu, Jure! Jure! Mokrni se! Slušaj me! Reći nek ide ča! Reći nek ide ča, razumiš li? Ako ona ne ide ča, onda idem ja! Ja bez svoje Jane ne idem nikud. Dobro? Dobro? Onda ja idem ča! Razumiš? Ja ne idem! Onda doviđenja! Hajde! Jure! Jure, ali ja idem ča, a? Hajde, idi, sretan ti put, no! Tko zna što se kod Jure sad događa? Najbolje se ne petljati. Zna, ja se samo bojim za Juru, znaš. Pa dobro, idemo onda vidjet. No ja ne idem, idi ti. Si lud, prošli put sam jedva živu glavu izlekao. Znaš kaj koma, možemo jedino prisluškivat. Ti čuvaš stražu. Ajmo. Neka ona ide ča! Ja ne idem nikud bez svoje kćeri! Šta to radite? Ha? A ništa. Ništa. Šta se događa to? Ništa. Došla je Maša. Ajde, ja malo čujem, ti si dovoljno čuo. Slušaj ti. Jure, ako ne potiraš, više me nikada nećeš vidjeti! Dajte se smirite, ne? Pa ja sam smirena. Dobro, vidi da si izabra. Idem. Ma što je ovo? O, di su se ranije skupili? Jedva smo živu glavu izvukli, čovječ. Znaš, grofe, da sam sve više siguran da je dobro kad se nikad nisam ženil. Vidiš na kaj to može ispasti. Jura je sam kriv. Kriv? Za kaj? Pa da sam ja na njegovom mjestu, ja bi odmah priznao malu Janu. Je? Zašto? Pa kako zašto? Velika, odrasla cura, ne treba ti pelene, ne treba ti ništa. Cure! Niko ne smije znati da sam kod vas. Ma da, šta je bilo? Kaj bježiš od policije? Došla je Maša. Ko je Maša? Ma kravetina jedna, šta hoće? Moga Juru. Idemo je tuč. A ne. Ne? Ne, on je izabra. Pa kog? Pa Mašu. Ma nemoguće. Je? Muškarci uvijek krivo izaberu. Evo je, progovorila je. Što da ja radim sad? Što? Da radiš? Odi tamo, zvekni mu jednu takvu šamarčinu, onda ga uzmi, malo ga puf, i onda razgovaraj s njim. Ma jeli, da razgovara s njim. Dosta što mu kuvan, čistim peren, sad treba razgovara s njim. Pojavi se tamo neka iz prošlosti, onda on izabere nju. Jure, mrzim te. Znači, to je normalno. Nisam jedina kojoj se to dogodilo. Evo, ova fakat počela pričat. Lili, napravila si čudo.
Znate što, cure? Ja ću ostat kod vas. Ako Jure pita za mene, niste me vidli. Jasno? Okay. Nema me. Evo, zaključana usta. Jura, ti si sigurno gladan. To ja tebi nešto skuham. Ne, gle, Maša, nemoj kuhat, što nisam gladan, ne. Što god da se u životu dogodi, čovjek mora jesti, slušaj mene. Jura, ne možeš ni zamisliti koliko sam puta u životu maštala da ti kuham. Lili sam mrzila jer je bila s tobom, a ja sam htjela biti s tobom. Posebno kad je Jana bila mala, mi je tako teško, znaš. Mislim, ti si negdje uživao, a nas dvije... Ne, gle, Maša, ja to ne li slušam. Dobro, u redu, ali vidjet ćeš kako sam sjajna kuharica, pa dobro, valjda možeš pojesti i moj ručak. Maša, izvolite. Lili, pa nisam te prepoznala. Ajme, bela moja. Jura izabra Mašu. Ja više nemam svoga Juru. Srce će mi puknet. Ma, smiri se. Ne mogu se smirit. Maš ti koju tabletu za smirenje, a? Daj, ajde, polako, odi. Lezi na kauč. Majko moja, ja ne mogu virovat. Ja ne mogu virovat da je on izabra nju. A vidit ćeš je. Ništa posebno. Maš traca obična kad ti govori. Kad sam ja njih vidla zajedno. Ja sam mislila da će meni moje srce puknuti od tuge. Možda nije sve onako kako ti misliš. Nego kako? A možda si ljubomorna, a kad smo u stanju ljubomore ne vidimo baš dobro. S mojim je vidom bila sve u redu. Ja dobro znam što sam ja vidjela. Za mene u tom stanu više nije bilo mista. A žao mi je, Lili. Da, i meni. Ja još uvijek ne kužim o čem se radi. Jutros kad sam vidjela Sinišu sa onom kokoškom u kafiću, mislila sam da će mi srce puknuti. Hvala Bogu da nije. Dobro, i što si napravila? Prišla sam stolu, ono kao slučajno sam navratila, znaš. Njemu je bilo toliko neugodno, a ona mi se smješkala kao da smo najbolje prijateljice. Gadvora, sigurno ste zamijenila s nekim. Dobro, i? Nisam mogla izdržati. Ja sam trebala tamo sjediti. Ne znam, nešto me uhvatilo, onako ponestalo mi je zraka, morala sam nešto napraviti. I onda sam izlila šalicu kave gaduri u krilo. Ko je imala obučeno na sebi? Zamisli kako je meni bilo kad sam se vratila sa službenog puta i u grofovom stanu zatekla stvari one njegove hostese. Sjećam se toga. A nije ta veza dugo trajala? Ja sam jedva čekala da taj seminar završi. Ja sam osjećala da se nešto događa. Ja do Janinog dolaska ništa osjećala. Joj, nisam mogla spavati po noći, pa sam prvo mislila da je to zbog promjene kreveta. I bilo je zbog kreveta, ali ne mog, nego njegova. Druga osoba je bila pored njega. A najgore od svega, što je on mene uvjeravao kako ona njemu ništa nije značila. Kako je to tako, prolazna, matura. Mene Jura ništa nije govorio. Ja sam mislila da ću ja umrijeti od ljubomore. Ali ja krivim njega, on je kriv. Ona nije ništa kriva. Što si rekla? Kriva je. Kriva je, sve su one krive. Štrace. Ja stvarno... ne znam zašto sam se sjetio moje veze s Belom. Ja znam. Zašto? Pa Bela je opet u našoj zgradi. Znaš, kuma, ja sam bio ljubomoran na nju, znaš. Stalno je putovala, seminar ovdje, seminar onde. Mislio sam da me vara, da joj se tamo neki doktori upucavaju, znaš. Pa, jesu se upucavali? Pa što ja znam, nisam bio tamo. Sigurno jesu. Bila je jako zgodna žena. Da. Ja nisam mogao čekati, koma. Ja nisam stvoren za čekanje. Akcija je moj život, koma. Akcija. I kad se sjetim one hostesice... E, moj grofe, jako si povredil Belu. Ma nisam ja Belu namjerno povrijedio, čovječe. Nije me trebalo ostavljati samu, koma. Ja sam muškarac u najboljim godinama. Je. Pa, i, zar... Zar žene su tako sebične? Ja samo želim usrećit druge, ništa drugo. Ma nemoj.
Ne, nemam drugo, osim Ferla. Da? Ali moram ti neke reći. Da. Gle, Lili me ostavila. Šta, za uvijek? Pa kada, gle, te žene tako kompliciraju to, et. To si ti tek sad shvatio. Ha. Gle, kad bilo kaj velim, uvijek je krivo. Ako joj velim ostani, krivo je. Ako joj velim idi, krivo je. Gle, ja uopće ne znam kaj one hoće čut. Gle, Jura, mislim, šta ti želiš, ne? Pa kako to misliš? Pa mislim, šta ti želiš, ono, kak mislim, pa pitanje je valjda jasno. Pa nemam pojma. Ma hoću da me puste na miru. Ma hoću da se svi gone u vražju mati. Da, reci mi, gdje je sad Lili? Nemam pojma. Be, ona mene nikad nije shvatila. Nikad. Mene oni samo iskorištavaju. Pa istina. Ej, dečki. Ej, Sanjko. Sanjić, kaj si vidjela Lili? Ja? Ne. Zašto? Lili je otišla. Ma da, otišla? Pa zašto? Gdje? No, nemam pojma. Naljutila se, mislim, napustila stan, ali nije uzela nikakve stvari. A, naljutila se. Pa sigurno imala neki razlog. Pa, jel ti možda misliš da ona bila nekako prisiljena otići? Kaj misli? Pa čuj, niko ne odlazi sam tak, ne? Ja, pa ona otišla. Jo, Jura, a tvoja Maša, Zna. Zna. Pa kako zna? Svi znaju, Jure. Nego reci, Sanči, tebi se nije javljala ništa. Šta, meni ne? Pa daj mi reci, mislim, kud bi ti otišla da napustiš muža? Pa ne znam, ja nemam muža. A dobro, Zlato, ajde, zamisli da ga imaš. Da vidimo, otišla bi mami, ali dobro, nje nema, pa onda tebi, tata. Znam. Lili je 100% otišla k meni. Bilo bi dobro kad bi to provjerila. Ja? Pa da, pa ti si dobra s bakom, ne? Jer ak nije tam, ova bi 100% znala da se neke dogodilo. Zlato, i onda će se ponovno vratiti, kužiš, a znaš dobro šta to znači. No, ja neću zvat baku i gotovo. Sanči, moraš. Neću. No daj, Sanči, meni za ljubav, ne? Daj, molim te, toliko te baš i ne volim. Daj, Zlatiko, ajde, molim te, daj, lijepo nazoveš baku, malo je pitaš kako je, kak živi i to sve skupa, ne razumiješ, prodma provjeriš da li je Lili kod nje. No, ne mogu vjerovat, zašto ja uvijek moram biti žrtveno janje? Pa daj, Sunčika. Dobro. Thanks. Zovem. Ej, baka, bok, Sanja je. Da, ja sam. Aha, dobro sam, ma da, je. Čuj, htjela sam te pi... Da, bakice, jedem, bez brige. A? Ma nema, ništa se nije dogodilo, daj šta ti je. Vidi, bako, zovem te vezi... Gledaj, hoćeš mi prestati više davit s tom hranom? Jedem i da kuham. Čuj, baka, jesi sama? A? Ma nemoj. A, da. Dobro. Da, nazvat ću te, ajde. Pusa, bako, čao, pusa, bok. Kaj je Lili tam? Ne, teta Ruža je kod nje. Dobra, a Lili? Rekla mi je da nije, ali ja mislim da je. Zato jer sam čula jedan glas u pozadini koji mi se zvuči baš kao Lilin i ona je 100% tamo. Kaj misliš, ha? Ma da, sigurno. Sigurno, pa zašto nisi pitala? Ma zašto nisi ti nazvao? Vas dvojica bi trebali biti sretni što sam ja opće zvala, baku. Ne, znaš kaj, sad bar znamo da je tam. Ali kak je otišla bez stvari? Nemam pojma. Pa daj, kaj vam je, pa može nositi bakine stvari, pa retro vam je sad in. Kaj vi tu dečki ne pratite? Jura, ručak samo što nije gotov. To sam ja, susjed Koma. Znam ja tko ste vi. Vi ste prijavili moju kćer. Oprostite, gospođo, ali ona je mene opljačkala i napala me. Zbog nje sam... Što ste mi to nije? Zbog nje sam izgubio skoro 10 godina svog života. Nešto i velika šteta. Oho, gospođo, znate, vi mene dugujete ispriku. Ja vama? Moji živci su jako tanki i nemojte se igrat sa mnom. Čujte, ja se uopće ne igram. I znam tko vas je nagovorio na to. Ko? Lili. Nije. Moju Janu optužiti za pljačku, to je zločin. Čekajte, gospođo, to kaj je ona meni napravila, to je zločin. Nego sad vidim da koga je ona takva. Siroto, dijete otišlo pronaći oca, vi je strpali u zatvor. Ne, nisam htjela. Imate vi oca?
Nemam. E, onda znate kako je to. Žal mi je, gospođo. Moja Jana je u pritvoru. Tko zna kako joj je tamo? Ona je osjetljiva. Žal. Ma nije vam žao. Iako se Jani nešto dogodi, vi ćete za to biti krivi. Žal mi je jako. Ona sada negdje sigurno plače. I možda pomišlja na najgore. Sve slušaj. A kak znate? Ma, valjda poznajem ja svoju kćer. Žal mi je, gospođo, zbilja. I ona je imala tako teško djetinjstvo. O, ja sam crnčila dan i noć da ju prehranim. Ja joj sve opraštam. Vi njoj? I ispričao bom se. To nije dovoljno. Dobro, prosim, dajte mi recite kada dela da se ubijem. Recite da ste sve izmislili. Čekajte, gospođo, ja nisam ništa izmislio. Da više li ti izgubiti još 10 godina života? Oho, pa vi meni prijetite. Da. Dobro, dobro. Znate, gospođo, ja volim svoj jadan, bijedan život. Dajte, recite, kaj trebam reći, ja vam sve rekao. Aj. Recite da ste bili pijani, da ste sve izmislili i da moju Janu nikad u životu niste vidjeli. A dobro, dobro, dobro. Ajde. Sad. Pita. Je li mene neko tražio? Pa, niko. Znala sam. A gdje je Sanja? E, kod Ferde. A neće mu voda reći da sam ja ovdje, a? A neće ti ona zna čuva tajne. A dobro, oto. Ej, teto, tu si. Evo je. Slušaj me dobro. E? Pazi, ovo sad sam morala zvat baku. Ja sam ti rekla da ne zoveš baku. Jesam li ti rekla da se ne mišaš? Ne želim da se ona brine. Ne želim da za ovo zna. Ruga će mi se do kraja života. Ma, slušaj me dobro, smiri se. Nisam joj ništa rekla. Nego ovako, kod tate ti je Jura. Ma, briga me, ne spominji ga. Dobro, neću. Što kaže, a? A brine za tebe. Brine? E, lipo brine za mene. Trepne šokon, on dobije ženu i dite. Mučite! Uđi! Pa čujem vas dole do kraja hodnika. A kog čuješ? Pa čujem tebe, čujem Anđu, čujem Sanju. E, i koga još čuješ? Pa nikog, šta je, skrivate nekog? Ne. E, znaš da su Janu pustili? Jel? Koma je propivo pa su je pustili, znaš. Ma daj. Povuko je koma tužbu i ta. Kaj je koma, Vuko? Pa ništa, koma je sve izmislio. Molim! Šta je to bilo? Ja kašlem, gušim se. Joli, čini mi se da sam čuo... A, su ona si čuo, da, znaš kak se kaže, u strahu su velike uši. Znači, od Lili ni draga ni glasa. Ne, možda je oteta. Na ko će nju oteta? Ajme se kladiti. Nećemo se kladiti. Ne, nećemo se. Nego, grofe, si ti ovako malo navratio ili nešto baš trebaš posebno? Ma nije, onako baš malo prolazio pa rekao da sratim. Vidim, kako ste mi? A, mi smo ti u karanteni. Jeli? Malo smo prehlađene. Viš, a? Dobro, cure, vidim da je sve na broju. Ma, kakvom broju? Kakvim ti to šiframa govoriš? Ma nisam u šiframa. Vidimo se, aj bo. Ajde, vidimo se. Čoviče, skoro nas je otkrio. Cure, morate mi biti malo pažljivije, ne tak brbljat previše. Napokon, paručak se već skoro sasvim ohladio. Ma da, ali moram se neke obaviti. Sjedni sad. Pa, ti si se raskomotila. Pa doma sam, ne? Znaš kaj, brine me Lili. Čekaj, kad se toliko brineš, ne zovi oglasnik i lijepo reci da ti je žena odlutala. Gle, pa, Paša, pa daj, nemoj tako. Daj, jedi, molim te. Ja umirem od gladi, a najgore je jesti sama. A dobro, Sanja, koliko će Lili biti kod nas? A, nemam ti pojma.
Sanja, si ti svjesna da mi ne trebamo još jednog cimera? Moja teta nije cimer. Slušaj, Sanja, meni je jako žao što se to događa Lili, ali ja sam dovoljno depresivna i bez nje. Najmanje što mi sad treba je priča o Juri i njegovoj ljubavnici. Dobro, šta hoćete da ja napravim? Želim da ode. A daj, kako može biti tako? Kak ne vidiš da ona želi tugovat za svojim zlinišom? Ne, ljubomora što neko drugi ima probleme. Povuči što si rekla! Ajme, vidije. Ma teto, ne mogu te gledat ovako. Ni ja. Dobro, zašto si se sama tako predala? Nisam se ja predala. Ja sam otišla. Prave žene to ne rade. A što rade prave žene, a? Na šta rade? To? Nađe drugog muškarca i vrati Milo za krilo. Mene više ne zanimaju muški. A pa, Jura ni nije muški. Ti bi trebala otići tamo i suprotstaviti se toj Maši. E pa da. Tako, ja se slažem. Pa čoveče, ti si 100 puta jača od te Maše. Jesam? Da. A jak treba, mi ćemo ju istuć, još ćemo ju potirat odalje. Pa će vidjeti to. Faca. Ma slušaj me, teto. Jesi ti želiš pomiriti s Jurom? Ma ne želim. Ej, ali Lili, daj zamisli. Pa sve su tvoje stvari tamo. Zamisli da ju neka tamo Maša od ne znam gdje nosi sve tvoje stvari. E, ko je? Si ti skupo platila. Jesam? E? E? Cure moje, Lili se ne predaje tako lako! Tako je! Živila, Lili! Živila! Jel ti bilo fino, ha? Mhm, je. Jana, gdje si? Pustili su te! Tata i ja dolazimo po tebe. Ništa ti ne brini. Naša Jana je slobodna. Idemo po nju. Gle, daj, Maša, daj, obuci se, ne? Jedva čekam da vidim svoje dijete. Čuj, ti ja uopće nismo pričali. Ma, pusti priče, Jana čeka. Ajme, meni. Kuvala je u mojoj kužini. Vidi. Dirala je moje pijate. Ajme, Jure. Skupo ćeš mi ovo platiti. Ja ti kažem. Previše sam ja truda uložila u sve ovo. A vidi. Ovo je kuvala po nekom drugom receptu. Da probam ja. Štreca. Pa dobro je skuvala, nije loša. Grofe, misliš da je dobro kad sam lagal policiji? Ma to je odlično. Policajci isluže da se njima laže. Znaš, peče me malo grižnja savjesti. Ma da, znaš kako se kaže, speci pa reci. Žal mi je samog sebe. Kužiš, ja sam lagal protiv samog sebe. Ti si jedinstven primjerak majki. Da te nema, trebalo bi te izmisliti. A znaš, mala je odrasla sama, bez tate. Bilo mi je žal. A eto, slušaj, ako je Jura neće, ti joj budi tate. Majte, ja sam prestar za to. Pa onda šuti. Joj, a kad me Lili dohvati? Onda opet otiđi na policiju, reci da si lago, pa da te malo zatvore, da se i ja konačno odmorim. Ma daj. Lili! Vratila se. A vidi, 16 familije. Ma tribala bi vas slika, znaš. Može, uvijek sam htjela zajedničku fotku sa starcima. Jeli? Ala sad, sretni i zadovoljni vanka iz mog stana. O, ne idem ja nikam. I sad kad smo lepo svi tu, Maža, je li Jana moja kći? Pa valjda ti znaš. Kako, nemam pojma. Skini se. A-a. Ja da se skinem. Ajme. Nećete bi goli u mom stanu. Okreni se i pokaži leđa i ti, Jana, isto. Ajde. E, moj Jura, zapamtila sam ja ovaj madež. Ima ga i Jana, na istom mjestu. Ko je? Pa ima ga moja mama, ima ga njen poštar. Dosta mi. Ja, kaj da delamo? Ne, pa ništa. Kak misliš ništa? A što? Sad bi se i ženija, jel? Sad ima ženu i čer. Ma kako ženi? Pa ja sam došla po svoju kćer i vodim je kući. Mene čeka moj Stipe. A ko je Stipe? Moj dečko. Friend od mog bivšeg dečka. Kaj? Friend od bivšeg dečka? Jura? Ha? Ovdje ti je broj mog bankovnog računa i uplati. Imaš dug od
20 godina. Ma što, to se ne važi, ženo, to je išlo u zastaru. Bać to, Jure! Bać to! Cure, saznala sam da imam sestričnu. Rekla mi je babička. Pa kako ona zna? Pa znate da babička uvijek se sazna. Pa, čestitam ti, ja! Bog, društvo! Bog! Bro, pa, kaj si Slavi? Pa, ti častiš. Kaj, ja? Zakaj? Pa, postao si tata. Čujte, društvo, nemojte se ljutit, nekak sam... Slab sam s novcima, ne? Ne boj se, ja ću platit. Uz malu kamatu, dobrosusjedsku. I ti, Taliliju, ovo ćeš sjest? Pa joću da znaš. Jure, moj časti. Ha, nek časti. A da se zna, ja sam pobjednica. Moralna.